Ekipa je već upoznata sa problemima u stanu, ali tek sada kada ih gledaju na licu mesta, shvataju šta ih čeka. Au, da. Ovo je katastrofa. Rupa, otpale pločice. Katastrofa. Tamo imamo problem unutrašnje izolacije koja je počela da otpada. Aha. Pa sredit ćemo sve to. Sigurni smo u to. Pošto je kontejner već spreman, svi u kući se bacaju na posao i zajedno sa Tamarom ruše stari dotrajali nameštaj i izbacuju ga napolje. Svi rade usklađeno i organizovano i ništa više niti sme, niti će moći da nam stane na put. A da bi ekipa bila kompletna, pristižu nam i naše arhitekte. Kaća i Marko. Jel nameštaj ceo gotov? Kompletno. Izbačen. Odlično. Imamo divno vreme. Odlično. Sreću konačno sa vremenom. Ćao. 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 Kako ste, ljudi? Stigli. Evo. Zdravo, Marco. Ćao. Ćao. E, dajte plan da vidimo. Taman ste došli u pravi čas. Izbacili smo nameštaj i da vidimo šta nam je prvi zadatak. Od čega krećem? Čeka nas dosta posla. Čekaj. Kao i uvek. Ovde je ulaz, to vidim, mada vidim da je totalna promena ovde. Da. Ovo nešto skraćujemo, da. Zid, šta je ovo? E pa ovaj hodnik smo ovde, izbili smo taj zid i napravili smo veliku dnevnu sobu. Hodnik, dnevni boravak i kuhinja postaće jedna velika celina. Izbijanjem zida na početku hodnika otvorit ćemo veliki prostor koji će spojiti sve ove prostorije. Do dnevnog boravka bit će trpezarija i šank koji će omogućiti lakše kretanje i manevrisanje u kuhinji. Pošto je jako malo kupatilo bilo, ali nismo imali mogućnost da pomeramo ovaj zid, samo smo ga proširili u dužinu, tako da može stane unutra lepo i veš mašina, WC šoljava, lavabo, kada. Super, mali Vuk se žalio, pre svega mu je kupatilo bilo malo. Malo kupatilo će postati prošlost. Ubacivanjem tuš kabine dobija se dodatni prostor koji je nekada zauzimala kada. Samim proširivanjem prostorije ostaje sasvim dovoljno prostora i za lavabo, WC šolju i novu veš mašinu. Dobro, spavaća, dečija? Spavaća soba. Za tu sobu smo se potrudili da odaberemo određene boje, zato što to bilo je važno. I spavaća soba isto malo proširena. I to je to. Premeštanjem zidova u stanu, a uz stručnu konsultaciju za odabir boja, i dečija spavaća soba će dobiti još više prostora. Umesto starog kreveta i ormara, ubacujemo sve novo, a dodajemo i radni sto sa kompjuterom, kako bi to bio pravi modern dečiji kutak. Dobro, ima puno posla. Da, ja bi da krenem. Da kreneš od rušenja. Od rušenja. Dobro, kreni. Vidimo se. Kreni. Kao i uvek, radujemo se novim izazovima i novim počecima. Prvi dan proglašavam uspešnim. Plan koji je napravljen je jako dobar i jako mi se sviđa. Ima par detalja oko kojih ćemo morati da obratimo pažnju, kao što su strujne instalacije na jednom od zidova koje trebamo da srušimo. Pošto je plan napravljen, više ništa ne predstavlja smetnju i svi se hvataju posla. Cerezit, kao pravi prijatelj radne akcije, već je isporučio svoj materijal i momci ga unose u kuću. Međutim, da bismo počeli da stvaramo i gradimo, mora nešto i da se sruši. Za početak, to je zid u centru stana, čijim uklanjanjem završavamo prvi dan. Novo jutro, nove obaveze. Svi su na svojim pozicijama, ćute i rade. Čak je i Tamara tu da pomogne. Danas je dan pun pripremnih radova. Gletujemo odmah. Prvo podloga, pa gletoj. Prvo podloga, pa gletoj. Pločice, sanitarije i kompletan asortiman za kupatilo obezbedio nam je, kao i uvek, naš prijatelj Minotti. Sve se brže bolje unosi u kuću, a Tamara izgleda ima i malih poteškoća. Ma ja ne znam, jel ti pritiskaš ovo? Polako. Samo sad otvoriš prst i polako. Ali viš kako meni neravno ostaje, to me se nervira što vi... Prebacili u špatku, gledajte. I onda? Tako. I onda sa praznom... Aha, skroz ga prebacim. Živ čovek sve nauči. Pre ili kasnije.
Dok Tamara uči, neko mora ozbiljno i da radi. Uroš pravi izolaciju na spoljnoj fasadi, a momci unutra pripremaju kupatilo za lepljenje pločica. Dok radovi u kući traju, Marko je u poseti prodajnom salonu još jednog prijatelja radne akcije. To je studio Galerije Podova, koji nam nudi najkvalitetnije i najlepše parkete i laminate. Inovativna i ekološka rešenja daju potpuno novu dimenziju prirodnom kvalitetu i boji svakog drveta. Target parketi su otporni i trajaće dugo vremena uz minimalni nivo brige, koji će omogućiti da se pokažu u pravom svetlu. Dobro, ako budemo pravili možda neke krugove, oni isto tako mogu da se opšiju. Da, sve. Da. Sve možemo da opšijemo. Super, odlično. Evo, pomoć prijatelja je uvijek dobro došla. Naravno. Uroše, molim. Mogu ja još nešto da vam pomognem? Joj, može. Ima još deo parketa koji treba da se skine u spavaći sobi. Aha. Ako ti nije problem, mnogo bi nam značilo. Čime da ih skidemo? Čekićem i špicom. Dobro, dobro. Maži, hvala ti. Nema na čemu. Dok skidanje starih i lepljenje novih pločica napreduje, u pomoć pristiže i Roloplast Mošić, prijatelj radne akcije koji obezbeđuje najkvalitetnije prozore i vrata koje odmah unosimo u kuću. Bežim ja odavde dok me još više nisu uposlili. Sa Tamarom ili bez nje, radna akcija grabi ka cilju punom parom. Svi znaju svoja zaduženja i njen izostanak se neće primetiti. Naši umetnici vredno rade i ovog puta. Puni ideja i kreativnih rešenja, potrudit će se i napravit će plan dekoracije za novi stan porodice Nikolić. O, čao. Dobar dan. Dobar dan. Čao. Čao, Tamara. Kako ste? Evo, radno. Srećan rad. Pripremamo se. Juš, to vam je lepo ovde. Blago vama. Hvala. Imate divan posao u divnom okruženju. Baš vam zavidim. Trudimo se. Evo, mi smo svašta pripremili. Ajde da vidim. Imamo tri projekta koje radimo. Ja bih ti predstavio, evo, ovako. Ne sumnjamo da će biti nešto lepo i inspirativno. I radit ćemo opet jednu onako, da kažem, 3D realizaciju nekog lepog oblaka sa srećnim kapima kiše. Aha, dobro. Imamo ova tri projekta, ali smo detaljnije razradili stvari na projektoru, pa bih mogao da ti pokažem kako smo to smislili. E, odlično. Stvarno, uživo će i na kraju da izgleda. Može, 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 može. Ja nekada imam ideju da od porodice nešto sačuvam, međutim uvek volim da se konsultujem i Milan mi je ovoga puta dao odlično rešenje. Evo, tu smo. Dakle, projekat dnevne sobe sa poliptihom na crnom zidu. Imamo oko 15 do 16 različitih radova koje su poređeni tako random. E sad, vi, pošto ste nas inspirisali, ja sam čuo da ćemo da imamo nešto od tebe ili kako... E, da. To je čestitka koju je ona dobila od svojih prijateljica. I njoj je taj motiv leptira vrlo važan. I ne znam da li bi možda vama palo nešto na pamet šta možemo s ovom čestitkom. Mislili smo, ovo ćemo odlično da uklopimo upravo u ovaj poliptih ovde. Očekujemo neko zanimljivo rešenje od Milana i njegovog tima. Na ništa manje nas do sada nisu navikli. Tamara je videla šta oni planiraju i zadovoljno napušta Pero Art Centar. Za to vreme, ekipa u kući vredno radi. Uz malo truda, dobre volje i puno cerezitovog materijala, bit će ovo jedan lep i topao životni prostor. Jako naporan dan za ekipu radne akcije. Nakon jučerašnjeg izvršenja šuta, danas smo uspeli da pripremimo većinu zidova za krečenje. Izlepili smo dosta keramike u kupatilu i radili kanalizaciju i vodovod. Umeđu vremenu su stigli momci iz Roloplasta da postave prozore i vrata, a mi upravo završavamo nabacivanje lepka na stiropor prethodno izlepljen. Treći je dan radne akcije. Neradni je dan, sve radnje su zatvorene, ali je Tamara samo za Vuka uspela da otvori butik njegovog omiljenog tima. Sad ćeš ti da ideš gde hoćeš, da, da uzimaš šta god poželiš. Aha. Ja ću da budem tvoj pomoćnik. Može. Evo ruke.
voli. Evo ga Vuk. A je li ima Lazar ovdje? Lazar? Ajde da tražimo, mora da ima. Evo ga Lazar. Evo ga Laza. Ajde, ajde, ajde. Bilo mi je vrlo simpatično kad se Vule setio svog brata, tako da smo na sreću našli i tablicu sa Lazarovim imenom. E, Vule, pribor za školu. A gde ću da ga stavim? Pa u ranac. I ranac ćemo da uzmemo. Može? Može. Ničeg ne sme da fali. Može i tempere. Može tempere. Jupin, lopte! Hoćeš loptu? Hoći jednu. Sa potpisima svih fudbalera? Da. Pa ja mislim da ti ne treba baš loptu. Treba mi. Pa šalim se, naravno ćemo da uzemo loptu. Izvoli. Hvala. Vule, a da uzemo neki dres? Može. Ovaj ovde mi se najviše sviđa. Taj dezina? Da. Baš taj. E pa dobro. Čekaj. Žmuri. Ta-na-na-na, otvori oči. Šta kažeš? Super, ja sam mnogo srećena upravo sada. I mi smo. Ovo je najmanje što smo za ovog plemenitog i vrednog dečaka mogli da uradimo. Nego, jesmo li sve uzeli? I to, a? Da. Ajde, dobro. Dok Tamara priređuje iznenađenja, momci u kući ne posustaju, kako bi sve stigli na vreme. Radovi različito napreduju u pojedinim prostorijama, ali smo sigurni da sve protiče kako treba. Seče se, lepi, štemuje, gletuje i na kraju kreči. Današnji dan je počeo jako dobro. Zapeli smo od ranog jutra, pripremili za krečenje, završavamo keramiku u kupatilu i kuhinji i planiramo da završimo i fasadu spolje. Baš u pravo vreme pristiže nam i isporuka iz Galerije Podova. Različite vrste evropskog drveta pažljivo su dizajnirane i pretočene u Target Parket. A Marko je već u prodajnom salonu našeg prijatelja Forme Ideale, gde će iz široke ponude izabrati nameštaj za Nikoliće. Ovo je baš fino. Dobar dan, hteo sam da pitam, da li ugaona garnitura Atlas može da bude nekom drugom dizajnu? Atlas? Naravno, kako da ne, evo, pokazat ću vam. Hvala. Ljubazno i predusretljivo osoblje pomaže mu da pronađe baš ono što traži, kako bi se to lepo uklopilo u novi enterijer stana. Čini se da Marko uživa i da bi rado ostao tu i zabavljao se. Ali nema puno vremena, jer nas sve čeka još posla. U kući i dalje svi rade bez pauze. Čim Galerija Podova završi svoj posao i kad podovi budu postavljeni, dobija se totalno drugačiji utisak. Tek onda se vidi da je i šta je urađeno do tada. Dan završavamo postavljanjem parketa u kući. Čim se to završi, i Uroševa ekipa će poći malo da odmori, kako bi spremno dočekali sutrašnje izazove. Tamara, Milica i Laza su u gradu i izgleda da se sprema još jedno iznenađenje. Baš nas zanima gde su se to zaputili i šta je to novo Tamara pripremila. Izvolite. Nalazimo se u centru koji pruža stručnu pomoć i tretman deci koje imaju teškoće u razvoju u oblastima motorike, govora, saznavanja i emocija. Dobar dan, dobar dan. Gde si ti razno? Opa. Ćao. Čekaj, Zizu. Ajde. Laza je već provodio vreme ovde.